Deco, ispred vas stoje ukusni i lepi milkshake-ovi. Sigurno želite da ih probate, ali još je rano. Prvo izaberite kartice da biste saznali kolika će vam biti brzina. Hajde da vidimo. Prvi je Mike. O, ti si danas najsporiji. A Nicole ima srednju brzinu. A Mia je najbrža. Dakle, sada možete probati. Koktel je super. Oduševljena sam, ali piću ga ovako, tako će biti brže. O, da. Oho, Mia, svaka ti čast. Ali ja neću žuriti tako. Mogu da popijem koktel srednjom brzinom. O, kako je lep, sviđa mi se. O, na dnu još nešto ostalo. Wow, ovo je najbolji koktel u mom životu, cool. I ja ću uskoro probati svoj koktel. Još malo, skoro sam stigao do slamčice. Devojke, ovo je ukusno. Bravo, i 100 godina nije prošla. Da, ja sam meteor, devojke. Bravo, bravo. Ne, nemoj reći da želiš još. Idemo mi. Ne možemo da te čekamo. Oho, ovog puta junaci imaju cele kante sa KFC piletinom. Super! Ali hajde prvo da vidimo vaše brzine. Pokažite. O, Nicole je sada najsporija. Mia, šta je kod tebe? Srednja brzina, super. A Mike je najbrži, cool. Hajde da počnemo. Da, želim što pre da probam. Obožavam ove batake. Mike, a možeš li da paziš malo? Šta si uradila? Moja piletina. Ej, to je moje. Uzmi ako hoćeš. Ne, više ne želim. Mia, zbog tebe beskućnik pojeo moju piletinu. Ni ti više ništa nemaš. Ali Nicole još ima celu kantu. Da, upravo si. Hajde da uzmemo njenu kantu sa piletinom jer će ona jesti veoma sporo. Računaj da ćemo mi da joj pomognemo. Da, super ideja, Mike. Preukusno. Obožavam ovu piletinu. I ja. Oho, prošli put je bila kanta piletine, a ovog puta kanta maltizarsa. Hajde da uzmemo kartice. Hajde, pokažite. Mike je najsporiji. Nicole ima srednju brzinu. A Mia? Ona je danas brža od svetlosti. Da, moje omiljene bombone. Želim da pojedem sve što pre. Pala mi je čak ideja kako da to uradim brže od svih. Uvući ću sve kuglice maltizarsa kroz slamku. Eto, sve sam pojela. A vi? Treba razmisliti. Tačno. I meni došla jedna ideja. Sad ću izvaditi tobogan. Aha. A sada sipam sve bombone i posmatram kako se čokoladne kuglice zabavno spuštaju. A sad ih hvatam ustima. Da, cool. Njam, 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 kako ukusno. Hoću još. Šta? Nema više? Sreća nije trajala baš dugo. Nemam više. Da li je nekome ostalo još? Da, ja imam celu kantu maltizarsa. Još nijedan nisam pojeo. Ali ne žurim jer sam najsporiji. To me nervira. Hajde da mu pomognemo. Hvala ti, Nicole. To je bilo ukusno. Jedna je ostala. Nju ću pojesti. Fuj, ovog puta imate male hobotice. Njih nije prijatno jesti, ni brzo, ni sporo. Hajde da vidimo kartice. Izvlačite. Mia, pokaži šta imaš. Ti ćeš jesti sporo. A Mike? Srednja brzina. A šta je kod Nicole? Najveća brzina. Ne brini, poješćeš brže od svih i zaboravit ćeš na to. Možete početi, hajde. Mrzim hobotnice, one su tako užasne. Ustima ću imati riblji ukus još tako dugo. Jadna ja, fuj. Mike, prestani da mi se smeješ. Eto ti. Promašaj. Fuj. Odvratno. Ove hobotnice su gumene. Žvaćem, a one se ne žvaće. Nicole, dosta. Jedne mi je bilo dovoljno.
Bravo, Mike, uspeo si. Jedva sam progutao to. Šta je kod Mije? Ja nigde ne žurim. Zapravo, trebalo bi da požuriš. Hajde! Dobro, Nikol, hajde da se igramo. Eto ti! Ups, izvini. Skoro sam sve pojela. Da li ste zaspali? To je čak i bolje. Sad se mogu rešiti ovih hobotnica i reći da sam sve pojela. Ćao, ćao, hobotnice. A sada stavljam tanjir na sto. Gotovo. Opa, to je Pringles sa nutelom, cool. Hoćete da probate? Onda izvlačite kartice da biste saznali svoju brzinu. Da vidimo. Nikol je spora, tužno. A mi je srednja, to nije loše. Znači da je Mike najbrži, super. Hajde da probamo što pre. Čips i Nutella, to je sjajna kombinacija, veoma mi se sviđa. Želim što pre da pojedem cijelo pakovanje. Sad ću ja da probam. Mike, kako si tako brzo sve pojeo? Svaka čast. Nema šanse, druže, nećeš jesti moj čips. Ja ću sama sve pojesti. Šta? Ruka mi se zaglavila. Ne mogu da izvučem. Ups, izvini, Mike. To je bilo smešno. Kako da ne? To je baš bolelo, Mija. Pa rekla sam izvini, Mike. Konačno sam izvukla ruku. Ali mi se sav čips prosuo. Prestanite da se smete. Smešno. A sad ću ja probati. Ne. Ispustila sam čips. Morat ću ponovo da je vadim. Wow, to su Kit Kat nudle. Neverovatno. Ostalo samo da saznamo kolika će biti brzina kod svakog od vas. Mike je spor. Nikol je srednja. A Mija najbrža. Ti si brža od munje. Počnite. Ja ću jesti štapićima. Ali to nije dovoljno brzo. Došla mi ideja. Hoćete da vam pokažem svoj novi izum? To je bušilica sa viljuškom. O, majka, vidiš, tema Mija. Šta? Gde da gledam? Wow. Cool. Konačno si video. A sad ću probati. Oho, kako cool. Sada mogu probati. O da, nikad pre nisam probala čokoladne rezance. Ljudi, to je predobro. Probajte brže. Super. Što je super? Ma nebitno, Mike, ja sam već sve pojela. Hajde sada vi. Super, sad ja. Probat ću moju porciju. O da, čokoladne nudle su veoma ukusne. A Mija je bila u pravu. Ja sam uzeo u ruke štapiće. Jao, Mike je tako spor. Hajde, jedi brže dok ja nisam sve pojela umjesto tebe. Hvala, Mija. Super, zauzela sam Majka, a to znači da mogu neprimetno da pojedem njegovu porciju. Cool. Kako ukusno. Hoću još da probam, ali gdje je moja hrana? Nikol, jesi li ti sve pojela? Ne, ja imam svoju porciju. Ako nije Nikol, onda je Mija. Ne, to nisam ja. Ja se nisam najeo. Mike, kako si smešan. Ko diže poklopac? Zombi? A nešto nije raspoložen. Onda možda Wednesday. Ju, ovo je smrdljivi beli luk. Vampiru se ovo sigurno neće svidjeti. Hajde da vidimo vaše kartice. Zombi će da ga liže. Wednesday odmara. Ali vampir će da ga grize. Ne, neću to raditi. Nisam mislila da si ovakva kukavica. Zar se stvarno plašiš ove mrvice? Prestani, mogu isisati ostatke tvoje krvi. Dobro, dobro. Hajde, polizat ću beli luk. Eto, gotovo. Svidelo mi se. O, smislio sam sjajnu ideju. Wednesday, gledaj me u oči.
Zaklinjam te da pojedeš beli luk umjesto mene. Wednesday, moraš pojesti beli luk. Wednesday, jedi beli luk. Moram jesti beli luk. A jedem beli luk. Ja moram. O, treba staviti prst u njegovo uvo. Joj! Fuj, ovo je odvratno. Vampiru, zašto sam jela beli luk umjesto tebe? Sad ću te onesvestiti. Ej, šta to tako lepo miriše? Možda Wednesday? Ne. Možda zombi? Fuj, kakav smrad. Onda taj miris sigurno dolazi ispod poklopca. O, to je komad svežeg mesa. Znam, prvo kartice. Šta ste dobili? O, zombi liže meso. Vampir ne radi ništa. A Wednesday će da jede meso. Vidim da nije srećna. Wednesday, hajde da se zamenimo. Hoćeš karticu sa ništa? Odlično. Jao, šta se dešava? Pravila se ne smeju kršiti. Ja ću prvi. Moram samo da poližem. O, baš ukusno. Sviđa mi se. Ne, zombi. Nemoj lizati svo meso. O, molim te, prestani. Fuj, meso u tvojoj pljuvački. Moram isteći deo koji sigurno neću jesti. Vampiru, ovo je za tebe. O, da, toliko sam gladan. Prelepo. Treba mi daska i struja. Ja sam prava domaćica. Sad ću spremiti ovo meso. Odlično. Dosta. Sada prebacujem sve na tanjir. Malko bibera. I može se probati. Ukusno. O, kakva frizura. Ne preporučujem da me dirate. Drugari, hajde svi zajedno da skinete poklopac. I... Wow, kakva lepa torta. Pokažite kartice. Aha, vampir grize. A Wednesday liže. A zombi ništa, odmara. Hoću tortu. Ne može. Jao, izvini. Gde mi je ruka? O, evo je. Pileći batak. Ali sirov je lepši. Nemoj mi više bacati ruke. Jel ti jasno? Moram ih posle tražiti. Dok se vi svađate, ja ću polisati tortu. Sviđa mi se. Jao, kakav užas. Moj jezik je postao šaren. Vampiru, uzmi ovu tortu. Sa zadovoljstvom. Sad ću je probati. Ej, skloni se, zombi. Kvariš mi apetit. Jao, fuj. Ne volim slatko. Jede mi se bače sirovog mesa. Ej, vampiru, hoćeš mi dati tortu? Molim te. Naravno, uzmi. Nije mi žao. O, da. Ovo je ukusno. Jao, kakav užas. Zombi je oduševljen. Zanimljivo, šta se sada nalazi ispod vašeg poklopca? Oho, to je mozak. Zombi je već uzeo sebi mozak. Iako još niste ni izvukle kartice, ne može tako. Pokažite svoje kartice. Oho. Vampir će da liže mozak. Zombi će da jede. Kakva sreća. A Wednesday odmara. Dobro je. Počinjem prvi. Sveži krvavi mozak. Fuj, krv je jučerašnja. Zombi, možeš jesti. O, da. Probat ću taj mozak. Nadam se da pripada nekoj pametnoj osobi. Da bih i ja postao pametan. Da. Sad ću odmah da ga probam i postati pametan. Veoma ukusan mozak. Svež je. Ne osjećam ništa. Čudno. Znam kako da proverim. Treba da rešim nešto iz matematike. 2 plus 2. Čekajte, znam odgovor. Tačno, bit će 5. Postaću veliki matematičar. Ne, ipak nije 5. Glupi zombi. Šta je ovo? Bale? Ukusno. Jao, povratit ću. Šta ste dobili? Pseća hrana?
Sigurno nikome se neće svidati. Pa možda će se barem zombiju dopasti. Wednesday liže. Vampir ne radi ništa. A zombi će da jede. Zombi je srećan. Zombi, ali to je ružno. Dobro, prvo ću ja početi. Moram samo jednom da liznem. Izgleda užasno. Ali uradit ću to. Fuj, ništa gore nisam jela. A mene su hranili do 3. godine bubašvabama. Zombi sa ti. Vampiru sve sam uradila. Zombi uzmi. Gledajte, sad ću uhvatiti. Zašto neće? Zaboravite. Neću više pokušavati. Ješću ovu hranu ovako. O, da. To je najlepši doručak. Oduševljen sam. Vampiru, hajmo odavde. Mogu li podići poklopac? Hoću. Ovo su rezanci. Super. Hajde da vidimo kartice. Zombi nema ništa. Vampir liže. A Wednesday jede. Čekaj, stari imaju prednost. Meni već 450 godina. Prvi ću ja polizati sve rezance, a onda ću dati tebi. O, da, to je prelepo. O, jao, zašto je tako ljuto? O, ne, kakav užas. Dobro, menjam plan. Wednesday, uzmi ovo. To je super jelo. O, da, spremna sam odmah da probam. O, izgleda nerealno. O, da. Zamisli, ovi rezanci su ljuti. O ne, šta se dešava? Zašto je tako vruće? Ojoj, kakva vatra. Zombi će spasiti Wednesday. Trenutak. Daj ovamo, sad ću ja tebe spasiti, Wednesday. O da, uspelo je. Hvala, ali sklonite od mene. Vreme da saznamo šta se ovog puta nalazi ispod poklopca. Tamo je sigurno nešto ukusno. Wow, to je pomfrit, odlično. A zombi će da jede. A Wednesday ništa. Nemoj da se ljutiš. A vampir će da liže. Super, vampir počinje. Imam krv sa ukusom kečapa. Da, ona odlično ide uz krompiriće. Sipat ću malo i probati. O da, to je ekstra. Želim da poližem svaki krompirić. Čekajte malo, skoro sam završio. Hej, Wednesday, ne može. Da, sad je moj red. Ja jedem pomfrit. O, gledajte, imam očnjake kao ti, ali od krompira. Zar nije smešno? Ti ne razumeš moje šale. To je prelepo. Jao, jede kutiju, zamisli. Da. O, drugari, pred vama je već nova hrana. Podignite poklopac. Limun, bije. A šta imate na karticama? Zombi će da liže, biće kiselo. Vampir će da grize. A kod Wednesday ništa. Hajde da počnemo. Ja sam prvi, jel da? Dobro. Ne osjećam nikakav ukus. Ojoj, kako kiselo. Sad ćemo ti pomoći, pljuni. Hvala, mislila sam da ću umreti drugi put. Vampiru, sad ti. O ne, ko je smislio da stavi ovdje limun? Tako odvratan. A još i safu zombijevoj pljuvački. Dobro, što ima maramicu. Gotov si, vampiru. Pljuvačke moje. Tišina. Dakle, vreme je da probam taj limun. O, dobro je što imam očnjake. Mogu probušiti limun i sediti sav sok u čašu. Da, napravio sam odličan sok. Sad ću ga probati. Ju, kako kiselo. Što? Zaista želite da popijem sve to? To je previše, ali ću izdržati. Joj, utrnulo mi je lice. Prestanite da se smijete. Melissa, pogledaj šta je spod tvog poklopca.
ćeš biti prva? Kao i obično. O, crvena paprika, kakav užas. To će biti jako ljuto. A šta je kod tebe? Hajde da proverimo. O, pa ja isto imam crvenu papriku. A Jill, ti ćeš prva probati? Šta? Ne, ti ćeš. Ne ti. Ti. Hajde da odlučimo sve pošteno. Papir, kamen, makaze. Ko izgubi, taj će jesti prvi. Nerešeno. Pa šta je to? A Jill, hajde onda zajedno da probamo. Istovremeno. Srećno. Kakav je ukus? Čekaj, to je predobro. Kod mene čokoladna paprika, a Jill, kod tebe? Ne! Kod mene nije čokolada. Sve mi gori unutra. Jill, šta si uradila? Moja frizura je šminka i čokolada se istopila. A kako to? Izvini, Melisa, hoćeš da probaš papriku? Ne želim. Ali šta raditi s ovom čokoladom? O, mogu da je poližem? To je ukusno. Ups, izvinjavam se, to je posle paprike. Opravila sam šminku i opet sam lepa. Jill, pridrži. Sad ću da vidim šta je unutra. O, to je zlatna cipela. Imam puno takvih u garderobi. Dobro, da vidimo šta je kod mene. O, i kod mene je zlatna cipela. Ona izgleda jako lepo. Vidi, Melisa. Ali čija je čokoladna? Treba saznati. Pogledat ću bliže. O, kod mene je čokolada. Super. Baš ukusno. Jill, to je jako dobro. Najlepše što sam ikad jela. Eto, pojela sam celu cipelu. O, blago tebi. Je li kod mene čokolada? Sad ću da probam. U stvari ne. Ne liči na jestivu. Dobro, sad ću je staviti na nogu. Navući ću je. Padam! Ojuj. Jill, jesi živa? Nije li sve u redu? Šta je s tobom? Tako si lepa, Jill? Da, ja ličim na princezu. Kako super. Jel da, Melisa? O, princezo, tražio sam te ceo život. Ćao, princ, zovem se Melisa. Vi mene zanimate. Moje srce pripada princezi Jess. Hoćeš se udati za mene? O, kako si lep. Da, pristajem. O, ne, vreme. O, ne. O, sve se pretvorilo u bondevu. Možda će me princ i tako zavoleti. Ne, takva princeza mi ne treba. Ni ti isto ne odgovaraš. Idem dalje da tražim ljubav svog života. Melisa, dok ti pričaš, mogu li da skinem svoj poklopac? Super, hvala. Ajde da vidimo. O, pa to je šminka. Super, sad ću se našminkati. Što? Čekajte, šta je kod mene? I kod mene šminka? Ali da li je prava ili od čokolade? Sad ću proveriti. A Jill, hoće da budem prva? Odlično. Namazat ću usne. O, Jill, moja šminka je prava. A znači tvoje je jestiva. Možeš da jedeš. O, vrlo rado. Tako zanimljivo. Probat ću prvo karmin. Odvratno. Prevarila si me. Kod mene je prava šminka, a kod tebe čokolada. Hajde, jedi svoju šminku. To je bilo smešno. Rado ću pojesti svu svoju šminku. Wow, paleta je tako ukusna. Sviđa mi se. Divno. Došla mi ideja za prank. Sad ćete sve razumeti. Sačekajte. Šta to tamo crta, Jill? Hej, hajde, pokaži šta je tamo. Čudovište! Plašim se. Znala sam da će se uplašiti. Sad je sva čokolada moja. O, da, ovo je najbolja šala ikad. Svaka mi čast. Stani, ja ću prvo pogledati. O, dugme YouTube. Da li znate šta raditi sa njim? Sad ću vam pokazati. Pritisnite dugme za prati i zvonce. Ostanite sa nama. Melisa, probaj da staviš dugme ispod poklopca. Sigurno ćeš dobiti nešto. Hajde. O, upravo si. Sad ću da probam. Da vidimo. To je buba švaba. Plašim se insekta. A moram zvati svog dečka. Dođi brže.
Šta se desilo, draga? Jimmy, tu je buba švaba, spasi me! O, jesi poludela i ja se plašim! Nemoj me zvati više! Ajoj, kakvi su to dečaci? Ja ću sve da sredim. Melisa, moraš je probati. Izvoli. Što? Buba švaba? O, čokolada, super! A ti odlazi odavde? Jill, a šta je kod tebe? Sad ću da vidim. O, živa buba švaba, tako je slatka. Zvaću te Kasper. Ne mogu da verujem, to je odvratno. Šta je, to su mi najbolji prijatelji. Imam puno buba švaba kući. O, znam, sad ću napraviti kuću za mog Kaspera. Napravit ću je od kartona. Eto, pogledajte. Zar to nije preslatko? Melisa, šta misliš? A dobro, znam da ne voliš mog druga. Nema veze. Ćao, Kasper. Napravila sam kuću za tebe. Dođi. O, nadam se da ćeš uživati. O, ona nije normalna. Ne mogu da verujem. Ju, nemoj da čačkaš nos. Da vidimo šta je spod poklopca. O, riba. O, sirova. Ne volim to. Ajde da vidimo šta je kod mene. O, ista riba. Ali ko je dobio čokoladnu? O, moja ima lep riblji miris. To je divno. Taman sam ogladnila. Sad ću zvati moju baku. Ona sigurno zna kako spremiti najlepšu ribu. Ćao, bako. O, čao, draga. O, je li to riba? Odlično. Sad ću je spremiti za tebe. Sad čekaj malo, dušo. Hvala, bako. Melisa, hoćeš da probaš? Čekaj. To nije Melisa. O, to je kartonska kopija. To nije u redu. Melisa, ne možeš da odeš. Hajde, izlazi odavde. Odmah. O, ipak me našla. Jill, ali neću da jedem ribu, ne podnosim je. Užasne. Dobro, sad ću ukrasiti zlatom. Tako će barem postati lepa. Ne mogu da jedem ružnu hranu. O, to je druga stvar. Izgleda mnogo bolje. Dobro, sad ću probati. Izgleda sumnjivo. Ali šta da se radi? Čekajte! A to nije riba, to je čokolada! Neverovatno! Jill, pogledaj, to je čokolada! Zašto sam se plašila? O, došla je baka i donela mi večeru. Jo, bako, najbolja si, volim te. Hvala puno. A nema na čemu, dušo. Sad ću je probati, jedva čekam. To zaista izgleda dobro. Da, znam. Sad ću je probati. Treba mi nož i viljuška. Odseći ću pače i probati ga. O, da. Najbolji ukus na svetu. Baka sprema najbolju ribu. Neću jesti viljuškom, poješću sve rukama. Baš me briga. Jill, tako lepo jede. Hoću ja? Jill, hoćeš mi dati? Ne. Nemoj ni da me gledaš. Dobro, shvatila sam. Ostala si divlja. Melisa, hoćeš opet da budeš prva? Hajde, skidaj poklopac. Hvala, sad ću. Što? Papir, olovke? I šta da radim sa tim? Jill, objasni mi. Melisa, šta ti je? Olovkama crtaju, šta ti nije jasno? Stvarno? Okej, sad ću da probam. Napisat ću naziv svog omiljenog kanala. A sad ću probati. To nije čokolada. To je pravi papir. Odvratno. Ej, šta mi se smiješ? Pogledaj šta je kod tebe. Sigurna sam da sam dobila čokoladu. O, da, znala sam, blago meni. Rano se raduješ. Pa rekao da je to čokolada, probaj. Dobro, sad ćeš vidjeti. O, da, ja sam rekla. To je zaista čokolada, super. Baš mi se sviđa. A kakav je papir? Sad ću probati. Divno. Blago meni. Zašto ona stalno ima sreće? To nije fair. Hoću i ja da jedem. Imam ideju. Sad ću nacrtati sebi nešto ukusno. Naprimjer, kolač. Šta? Pretvorio se u pravi? Neverovatno. Jill, imam čarobne olovke.
magija? Ozbiljno? Da i ja da probam. Pa ne, to je samo moje. A sad ću nacrtati još jedan kolač. Da vidimo. I op! Uspelo je! Ispao je čak i bolje od prethodnog. Probat ću. Divno. Melisa, daj meni, molim te. Ti možeš sam. Ćao! Wow, kakva lepa kućica. Upoznajte naše devojke. Bogatašica Jacqueline i siromašna Jill. One obožavaju da se igraju sa lutkama. Spremna sam da počnem da pravim kuću. Treba mi selotejp i makaze. Hajde da zalepimo krov. Tako je. Odlično. Ispalo je super. A sad ću iseći prozore. Sklanjam višak kartona i gotovo. Ćao, čao. A sad ću podeliti kućicu na spratove. Wow, kako divno. Jacqueline, a šta ćeš ti da radiš? Šta je ovo? To nije u redu. Hitno mi treba najlepša kuća. Čekam. O, wow, kakva lepota. Sad ću da ukrasim moju kućicu zlatom. U mojoj kutiji imam par dijamanata. Evo ih, pogledajte kako su divni. Ja ću imati najlepši krov. Eto. Oduševljena sam. A sada treba otresti višak zlata. Uradit ću to uz pomoć pera. Da. Hej, Jill, šta ti radiš ovdje? Skloni se. Htjela sam samo da pogledam. Fuj, moram obrisati nos. A ovom zgužvanom salvetom mogu lijepo ukrasiti svoj krov. Dakle, zalepit ću salvete po celom krovu. Super, vrti, Jacqueline. Kako odvratno. Sklonite to od mene. Da se nisam zarazila nečim. Butleru, brzo kod mene. Nije mi dobro. Gospođica Jacqueline, mogu da predložim da mašem salvetom da imate svež vazduh. Odlično, hvala. Treba mi kruna ovdje. Napravi je. Taman, imam par lepih kruna sa sobom. Koja vam se sviđa? Odličan izbor. Hajde da je okačimo na vašu kućicu za lutke. Tako je. Da, kako lepo. To je ono što mi treba. Kako sjajno! Treba hitno staviti naočare za sunce. Ispalo je staklo. To su bile moje omiljene naočare. Da, pala mi je ideja. Ja ću na svojoj kući napraviti cvetić od stakla. Kako lepo. Sviđa mi se. Oho, napravili ste divne kuće. Ostalo da ih sredite iznutra. Hajde da počnemo. To će biti zanimljivo. Butleru, treba mi se. Da, otvaram. Da vidimo šta je unutra. To su zlatne poluge i novčići. Odlično. Novčićima ću obložiti pod u svojoj kućici. Da. Divno. Novčić, u zeđu. Hej, nemoj da kradeš. To su moje pare. Dobro, neću. Nisam ni htjela. A šta ja da uradim? Treba da pogledam šta ima zanimljivo u kesi za smeće. Ovdje je gomila olovaka. Sad ću ih skupiti zajedno. Od šareni olovaka ću napraviti pod. Da, izgleda super. Sviđa mi se. Šta ovo? Konci za pletenje? Odlično. Koncima mogu da ukrasim zid. Uzimam lepak, sipam ga na karton, a sada lepim konce na karton. Da, tako je. Stavljam u kućicu. Ispalo je tako slatko. Glupost. Kod mene sve mnogo bolje. Ja ću sada da naručim namještaj u kuću. Ova fotelja, ono što mi treba. Kakva brza dostava. Da vidimo šta je unutra. Ćao. To je moja fotelja, hvala. Stavit ću je ovdje, lepota. Tu će biti lampe sa perjem, a ovdje ću staviti kamin. On podsjeća na one što imam kod kuće. Kako divno. Moram se malo odmoriti uz magazin. Ko je ova lepa manekenka? Tačno, pa to sam ja.
Odlučila sam da moram da okačim moje portrete na zidove. To je najbolji ukras. Da. Jako sam zadovoljna. I obavezno treba okačiti luster. Obavezno treba snimiti to. Super. Šta je to? Ja imam puno sunđera. Uz njihovu pomoć ću napraviti kauč. Gledajte. Spojit ću sve zajedno i to je to. A ovdje će biti tepih. A sad ću uzeti papirnu čašu. Odseći ću dno. A sad ću pričvrstiti spajalice. Da, to će biti stočić. I na njega ću staviti lampu. Eto. Možda ovdje? Dugme. Od njega ću napraviti sat. Lepota. A šta je tamo kod Jacqueline? Stavit ću stočić, stolicu, batleru. Jesi li dono večeru? Odlično. Stavi je tamo na sto. Tako je. Moja lutka treba da ima romantičnu i ukusnu večeru u sveće. Izvoli, draga, sedi. A ja sam napravila rernu od kartona. Stavit ću ovdje. Tu će biti sto, stolice. Limenko od kole ću koristiti kao frižider. Tamo je sva ukusna hrana za moju lutku. Da, ona je sigurno već gladna. Izvoli, draga, sedi. Prvi sprat vaših kuće je predivan. Interesantno, šta će biti dalje? Počet ću da pravim drugi sprat. Treba ga oblepiti novcem. Wow, kakav stil, da. I tepih će biti roza, naravno. A šta je ovo tako odvratno? Jill, nemoj bacati smeće kod mene. Ja ću odseći deo sprata. Uspela? Da vidimo šta ima u smeću. Sigurno ću naći nešto. Pa to su štapići od sladoleda. Ovdje je čak i ostalo malo sladoleda. A od ovih štapića mogu da napravim krevet. Još malo. Da, pogledajte kako je udoban. Super. Mnogo je lep. Stavit ću ga ovdje. Super. A ovdje će biti stepenice dole. I dodat ću jedan ukras. Super. Ali ovaj prozor izgleda nekako prazno. Šta da smislim? Ideja. Imam lepu ambalažu od KitKata. Sad ću napraviti zaves od nje. Još malo. I završila sam. Okačit ću ih na prozor. Ekstra. Kakav jak vetar. Da li je to uragan? Ne, to je dostava kreveta mojoj barbici. Neverovatno. Hvala. Kako lep krevet. Stavit ću ga ovdje. Tu će biti ogledalo i stočić. Ovdje ću staviti stalak za obuću i haljinu. I obavezno treba dodati neke ukrase. Tu će moja Barbie odmarati. Vaše spavaće sobe izgledaju super. Vašim lutkama će se sigurno svidjeti tamo. Napravili ste veoma udobne sobe. Ostao je posljednji sprat. Jill, moja kuća će sigurno biti najbolja. Kako da ne? Ja sam već našla flašu. Idem poklopac. Ja ću rasporediti poklopce od flaša po cijelom spratu. Tako je. A još po zidovima i plafonu. Da, izgleda odlično. I posljednji dodir. Gospođice Jacqueline, skoro je gotovo. Ne mogu više da čekam. Šta je tamo? Daj da vidim. Wow. Ovo je jako dobro. Upravo to što mi je trebalo. Ovdje treba staviti zlatnu kadu. A tu će biti stočić sa ogledalom. Moja barbika će se ovdje šminkati. To će biti kupatilo moje lutke. Da. Divno. Angela, šta je kod tebe? Ja sam našla pakovanje od sira. Da vidim, ima li nešto unutra? Prazno.
Dobro, poslužit će mi kao kada. Tu će biti lava bosa ormarića, a ovdje tebi. Imam prazne ambalaže od sosova. Napravit ću stalak od toga. Još malo. Eto, stavit ću ga u ćoše. Eto, kupatilo za moju lutku je spremno. O, odlično ste se snašle sa zadatkom. Da, moram hitno da napravim 4. sprat. A brzo pozoviti mi građevinara. Odmah. Jesi stigao? Super. Dakle, skini krov i napravi plažu ovde. Dobro, treba da pospem se ovdje peskom. Stavit ću ležaljku, a još suncobran i bazen. Gotovo. O da, ispalo odlično, uzmi. Mada ne. Sve ove pare ću staviti u bazen. Ćao. Moja lutka će plivati u parama. Ona zaslužuje to. Hajde, draga, uživaj. A ja imam cvetić. Sama sam ga napravila. Na krovu ću imati dečje igralište. Ovdje će se moja lutka igrati i zabavljati. Super, ili da? Gotovo. Da, devojke, vi ste odlično ispunile ovaj izazov. Vaše kuće su ispale lepe i jedinstvene. A evo i kočije sa princom i princezom, a vozi je Barbie Jill sjajno. Wow, kakva ogromna torta! Da, super. A evo prvih slatkiša za dekor. Ja sam dobila džem od jagode, znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično. Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu i ježim se od pogleda na nju. Ne boj se, kukavica, ja ću početi prva. A brzo ćeš sve zaboraviti kada vidiš kako sjajno izgledaju moji kinderi na ovoj torti. Oni su poput kula na dvorcu, a najveće jaje postaće njegov glavni ukras. Pogledajte, imam još jedno jaje. Poješću ga. Wow, nećete verovati šta se nalazi unutra. To su šarene konfete. Čekajte, ako su u ovom jajetu konfete, to znači da ih može biti u svakom. Da, bila sam u pravu. To je neverovatno. Super, mogu li ja biti sljedeća? Ne volim baš sir, pogotovo bez burgera, ali od ovog komada mogu napraviti bilo šta kao od plastelina. A gledajte, sad ću napraviti prelepu suknju za moju barbiku. O, da, lepota. Ostalo još malo. Da, odlično mi ide. To je to. Kako vam se čini? Meni se baš dopada. Wow, svaka čast, Miley. Ti imaš zlatne ruke. Hvala, jedva čekam da probam moju tortu. Ne znam da li će mi se svidjeti ova sirna torta, ali sad ću je probati. Super je! Moram probati još. Izgleda da joj se sviđa. Da, to je prelepo. Wendy, ti si sljedeća, hajde. Jao, dobro, samo znam da su ove bombone toliko kisele da ih nije moguće dugo držati u ustima. Zato ću prvo liznuti jednu bombonu. Jao, kako kiselo! Imam sjajnu ideju. Ako otopim sve ove bombone fenom, mogu preliti tortu i dobiti veoma lep efekat. Samo što ne znam kakav će biti ukus, ali o tome ću razmisliti kasnije. Odlično! Sad mi treba providna folija da prelijem bombone u nju. Evo je. Odlično! Sad ću sipati ovu tečnost unutra. Da, tako je. Odlično mi ide. Dakle, jeste li spremni za predstavu? Onda idemo. O, da, to je prelepo. Pogledajte kakvu sjajnu haljinu ima moja barbika. Mogu se kladiti da će biti najlepša devojka na zabavi. O, da, šta mislite? Cool! A zar nisi zaboravila da trebaš pojesti tu tortu? Jao, tačno, što si me podsjetila? O, ne. Ovo je prekiselo. O, ne, ispašće mi oči od kiseline. I to se dešava?
Zanimljivo šta nas ovog puta čeka. Wow, dobila sam Huba Buba žvaku. Cool. A kod mene je Nutella, super! Želite da ukrasim tortu ljutim čipsom Doritos? Stvarno? Onda mislim da niko neće biti protiv ako ja krenem. Kakav miris! Jao, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ali ne želim ga sipati preko torte. Imam bolju ideju. Treba će mi što više popitova da smrznem u njima Nutellu i napravim cool figurice. A vi ćete se oduševiti kada vidite šta ću napraviti. O, da, odlično mi ide. Sad ljubičasta, a žuta i zelena. Odlično, skoro sam završila. Samo još da se čokolada stvrdne, treba malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, kakvo slatko srce! Pogledajte, devojke! Hej, devojke! Izgleda da su zaspale dok su čekale mene. Dosta spavanja. Hej, probudite se odmah. Wow, sjajno! Meni ostaje samo da ukrasim tortu ovim čokoladnim štapićima i staviti dugo odozgo. O, da, to je prelepo. Samo još nedostaje jednorog i druge slatke detalje. Da, i obavezno srce. Pogledajte, devojke. Wow, fantastično! Potpuno se slažem. Jedva čekam da probam to. O, da. To je predobro. Oduševljena sam. Sad je moj red, jeli? Odlično, počinjem. Toliko dugo nisam jela žvaku Huba Buba da sam zaboravila kako miriše. Ona je mekana, baš kao plastelin. O, ideja. Treba uzeti oklagiju i razvaljati žvaku ovako. Da, ja sam majstor u tome. To nije baš lako, ali odlično mi ide. To je to. Dobila sam listić od žvake. Zatim treba iseći tortu nožem da dobije pravi oblik. Jeste shvatili šta sam zamislila? Ne verujem. Kladim se da grešite. Sad ću napraviti tortu u obliku duha. Samo još da dodam oči i slatku mašnicu da se vidi da je to devojčica. Eto, kako vam se čini? Mislim da je to preslatko. Wow, baš nam se sviđa tvoja torta. Hoćeš već da isečeš? Da, vreme. Jao, ovo mi je prvi put da jedem tortu sa žvakom. Baš me zanima kakav će biti ukus. To je ukusno. A može i da se napravi balon. Ekstra. Wow, kakav veliki balon. Da li mislite isto što i ja? Da, sad ću ga probušiti. Moje lice. Sad i sama ličiš na duha. Bu! Jedi svoj čips, šalivdžio. Tačno, toliko sam se zanela da sam potpuno zaboravila na svoj super ljuti čips. Jao, kako je ljuto! Jeste li vidjeli to? Čips je upao tačno u sredinu, baš cool. Mislim da znam kako da ukrasim tortu. Eto, sad moja torta liči na ježa i izgleda veoma zabavno, zar ne? Meni se baš sviđa. Ali ipak nešto nedostaje. Znam, med. On će mi pomoći da spojim čips i da napravim pakovanje od čipsa koje visi u vazduhu. Gledajte, to će biti jako dobro. Još malo. Eto, skoro sam završila. Pogledajte, devojke. Zar to nije genijalno? Kako vam se čini? Ja smatram da je to pravo remek delo. Odlično. Evo ti nož. Hajde, jedi. Ne, samo ne to. Uopšte ne želim da jedem. Dobro, sad ću odseći komad. Nadam se da neće biti požara. Jao, plašim se.
Znate, to nije loše. Meni se baš sviđa. Ova torta je prilično ukusna. Samo što je vrlo ljuta. O, ne. Osjećam požar unutra. Devojke, gorim. To je bilo strašno. Ja sam u redu, ali torti je došao kraj. Ajoj. Šta sad? Pa dobro, to je bilo smešno. Wow, kakve lepe torte. Sa čim ćemo ih ukrašavati? Ja sam dobila džem od jagode. Znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Cool! Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično! Šta? Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu. Ne brini, ja ću da počnem. O, da, kinderi će odlično izgledati na ovoj torti. Wow, to je prelepo. Moja torta će biti najlepša. Ostalo mi još jedno jaje. Dobro, sad ću ga pojesti. Šta? Devojke, nećete verovati. Unutra su slatke konfete. To znači da su i u velikom jajetu konfete. Da, bila sam u pravu. Cool. O, da, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Želim da sipam sve konfete na svoju tortu. Ma šta da radim s ovim? Ideja? Mogu ih koristiti za ukrašavanje slojeva torte. To će biti veoma lepo i simetrično. To je to. Šta kažete, devojke? Hoćeš da ti dam nož? Neka hvala. A Wendy, nož mi uopšte ne treba. Želim da jedem tortu rukama jer je tako mnogo brže i lakše. Pa dobro, a mogu li ja biti sljedeća? Jedva čekam da probam moj džem od jagoda. To jest, jedva čekam da ukrasim tortu sa njim. Jagode je moje omiljeno voće. Zato je neću žaliti za svoju tortu. Krenut ću od gornjeg sloja, a zatim ću dodati još džema. Ne, stavljati po jednu jagodu na tortu je previše dugo. Imam bolju ideju kako brzo ukrasiti tortu. Sipat ću svu teglu. Wow! Jo, samo ne to. Tegla mi je ispala iz ruku i upropastila tortu. Ali to znači da je više ne moram ukrašavati, već mogu početi da jedem. O, da, blago meni. Uzet ću što više džema i probati. Wow, devojke, to je nerealno. Ja sam prezadovoljna. Pa dobro. Čini se da je sada moj red. O, baš ne želim da diram ovu hobotnicu, a kamoli da jedem. Dobro, znam da ću morati nešto da smislim i već imam ideju. Mogu omotati tortu njenim pipcima. Znam da ova ideja zvuči jezivo, ali šta da se radi? Zato ću imati jezivu tortu koja će privući sve poglede i nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Nedostaje samo jednog, vatre. Ako ispečem krajeve, dobit ću lep uzorak. Pogledajte kako vam se dopada moj novi dizajn s pipcima. Sada moja torta liči na ogromno čudovište poput krakena iz Pirata sa Kariba. Fali još samo par brodova. O da, svaka mi čast. Zaista sam oduševljena. Wow, devojke, pogledajte ovo. Wow, odlično. A ne želiš li je probati? Jao, tačno. Toliko sam se zanela da sam zaboravila na sve ostalo. Jao, kada vidim ovu tortu nije mi dobro. Nikada nisam probala tortu sa hobotnicom. Dobro, baš me zanima kakva će to biti kombinacija. Nije loše. Da, čak mi se dopada. Cool. Devojke, hoćete malo? Neka hvala. Dobro, kako god. Sama ću se pojesti. Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne, to je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo.
Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto osmislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Ah! Stanite! Lutka se okreće. Ah, ne pomerajte se. Tražim cilj. Tražim cilj. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Malo da vas prže laserom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, jo, ne pomerajte se, lutka se okrenula. Cilj je pronađen, pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Jo, znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno, baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrsnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolade, jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone Njorc i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko.
Ukus je odličan. A šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? Burger i pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobjede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promiješati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobede moje to!